Gledate novi video na mom kanalu. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Hvala najlepše. Evo šta treba da radimo kada tuje tokom leta počnu da žute. Ako ste primetili da vaše tuje gube željenu boju i dobijaju žutu, to je razlog za oprez. Svi znamo da tokom jeseni četinari odbacuju deo starih četina, pa ćemo kod tuja primetiti da unutar krošnje četine žute prirodno. Žute četine se zadržavaju između tuja i ne mogu same da otpadnu, zato je potrebno svake jeseni vršiti čišćenje tuja. Međutim, ako tuje počnu da žute tokom leta, to može biti iz sledećih razloga. Kada su suva i vruća leta, tujama mogu četine da požute zbog izloženosti ekstremnim vremenskim uslovima. Prvo žute vrhovi tuja, pa se žutilo širi ka unutrašnjosti grana. Posebno na bočnim stranama koje su izložene vetru i jakoj sunčevoj svetlosti. U ovom slučaju je rešenje redovno zalivanje. Najbolje bi bilo da se tuje zalivaju sistemom kap po kap, ali ako to nemate, redovno ih zalivajte, posebno tokom leta. Takođe, da bi se zaštitilo od sunca, neophodno je staviti oko tuja organski malč, što će zemlji pomoći da zadrži vlagu. Nedostatak hranljivih materija takođe je jedan od razloga što tuje žute leti. Upravo promene na bojama četina izazivaju nedostatak azota, kalijuma, magnezijuma, gvožđa, cinka i mangana. U poljoprivrednim apotekama kupite folijarnu prihranu za tuje. Tuje preventivno moramo tokom zime prskati hortikulturnim uljem dok biljka miruje. Da biste sprečili pojavu gljivičnih bolesti, isprskajte tuje bar jednom mesečno aspirinom i vodom. Jedna tableta od 500 mg stavi se u 5 litara vode. Takođe možete 2 puta mesečno da prskate tuje sledećim rastvorom. Na 5 litara vode stavite litar mleka ili litar surutke, 2 pune kašike sode bikarbone i 6 kapi povidon joda. Ovo je izuzetna zaštita i prihrana za tuje. Jedan od glavnih neprijatelja tuja je tujin krasnik, to je štetočina koja najčešće napada tuje i ne bira da li su mlade ili stare. Veoma je invazivan, a jaja polaže tokom proleća. Pošto larve nagrizaju stabljiku praveći hodnike ispod kore, biljka počinje da se suši. U slučaju napada tujinog krasnika najbolje je odseći sve grane koje su napadnute i spaliti ih. U ovom slučaju koristite insekticid sa aktivnom materijom abamecin do 3 puta tokom sezone sa razmakom od 45 dana. Možete koristiti i kombinaciju insekticida, fungicida i akaricida. Kombinujte ove preparate: bifenikus insekticid, galofungin T fungicid i amon akaricid. Tuje treba prskati 3 puta godišnje preventivno tokom vegetacije i 2 puta tokom zime. Tuje se orezuju bar 2 puta godišnje, a smaragd tujama nikako ne režite vrh jer će izgubiti oblik. Ako primetite da se tuja proredila i promenila boju, obavezno je orežite. Ona će u prisustvu hormona u vršnim delovima grana pri rezu formirati nove pupoljke iz kojih će se razvijati mlade četine. Tuje orezujte uspravno prateći njenu liniju rasta. Skratite vrhove četina bar za 2 cm. Orezivanjem postičemo nagomilavanje biljnih hormona u zoni reza gde se umesto jednog javlja više apikalnih pupoljaka. Sledećim orezivanjem nešto dalje od prve ravni postiče se novo još gušće grananje sa mnoštvom mladih četina. Ova tuja koju sam orezala u odnosu na ostale je počela da se proređuje i da gubi oblik. Izgubila je svoju smaragdno-zelenu boju. Ostaje mi još da je folijarno prihranim i zaštitim. Potražite neko od ovih folijarnih đubriva za tuje u poljoprivrednim apotekama.
Biosum alge 10 ml na 10 litara vode. Vuksal Mikromix 10 ml na 10 litara vode. Vuksal Magnezijum 10 ml na 10 litara vode i Murtonik makro i mikroelementi. Ova folijarna đubriva možete da koristite pojedinačno, a možete i da ih kombinujete. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala najlepše.